u ovim jako teškim uslovima za opstanak teatra generalno i svih okolnosti koje su pratile čitavu planetu. Bili ste naši pravi partneri i u ovom vremenu smo uspeli da održimo i jedan zaista zavidan broj pres konferencija koje ste posećivali kao i danas u ovom broju. Ukratko ću samo napraviti jedan mali pregled onoga što se dešavalo u 2020. godini, a onda će o 2021. govoriti oni koji naravno uvek podnesu najveći teret, kao što su ga izneli ove godine, tako će ga iznositi i naredne, a to su naši glumci. Neću dugo govoriti... Da. Situacija je naravno bila za pozorišta, kao što sami znate, jako, jako teška i gotovo u nekim trenucima nemoguća za organizaciju i opstanak. U sve to, Beogradsko dramsko pozorište je uspevalo da u kontinuitetu održava svoj rad, a sa druge strane, naravno, i da izvede 4 premijere zvanično i 5 zatvorenu, koju ćemo moći da vidimo u početkom već sada 21. godine. Uz veliku zahvalnost, naravno, i Vladi Republike Srbije i Upravi grada Beograda i Sekretarijatu za kulturu grada Beograda, koji su imali zaista veliko razumevanje za sva naša testiranja koja su bila brojna, taj kontinuitet nam je dao za pravo da se nadamo da će 21. godina u tom smislu biti, nadamo se, bolja.